vama. Što se mene tiče, druga sezona Kalkanskih krugova se bavi time kako prošlost utiče na sadašnjost. Magdalena je zapravo lik koji se najavljuje u prvoj sezoni. Ona je majka dečaka iz Zabrana. Ona je kao veoma mlada otišla iz tog mesta. Bila je u Australiji, tamo je živela i vraća se u Zabran da bi ostvarila neke stvari koje je želela. Za mene je najveći izazov bio osmišljavanje njenog života u prošlosti, njene biografije. Ono po čemu ću pamtiti ovo snimanje svakako je druženje sa Žarkom Lauševićem i rad sa njim. Nekako mi imamo sličan sistem rada, tako da smo se dosta viđali pre snimanja, imali smo probe. Na tim probama smo zapravo zajedno osmišljavali kako je izgledala naša veza, kako je izgledala ta ljubav i šta je ono što je njih spojilo. U drugoj sezoni pojavljuje se niz novih likova, veoma zanimljivih. Mislim da će priča biti veoma misteriozna, zanimljiva i da će publika voleti drugu sezonu, barem koliko i prvu, ako ne više. Ja da se pitam, ja bi i pčelama zabranio da idu gore na